Dobar dan, dragi gledalci. Ovo je emisija Debata u produkciji medijske kuće Centra. Moje ime je Dejan Petrović Zlatanović. Naši današnji gosti su gospođa Jovana Stojković, psihoterapeut, psihijatar, i Predrag Zlatanović, vlasnik softverske agencije. Ne softverske, preduzetnik, roditelj. A ovdje je kao roditelj. Tema današnje emisije će biti vakcinacije. Da li treba vakcinisati decu ili ne? Jovana, vi ste majka? Da. Ja sam obespravljeni roditelj u Srbiji, tako prva I jesu vaše deca vakcinisane? Delimično. Ovi stariji jesu, a ovo najmlađe nije. Zašto? Zato što sam došla do nekih saznanja pre nekih par godina, pre njegovog rođenja o vakcinama koje nisam mogla da nađem na fakultetu medicinskom i ta saznanja su me zapanjila i dovela do toga da porazmislim da li je zapravo vakcinacija i neophodna i efikasna i bezbedna za moje dete. Odlučila sam nakon dugog razmatranja da ne vakcinišem. Znači, vi ste do tih saznanja došli profesionalno ili ovako roditelj? Pa, delimično. Na stažu iz pedijatrije koji se obavezno obavlja nakon fakulteta, imala sam priliku da od mog tadašnjeg mentora čujem za neke postavke o vakcinama i za neželjena dejstva koja nisam znala i to me je negde potaklo da istražujem dalje, tako da je to bio neki, da kažem, zamajac, a onda sam sama istraživala i eto, došla do nekih saznanja koje su me odbilo od vakcinacije dejstva. I ne nameravate uopšte da... Ne. Ne postoji ni jedan razlog. Ne. Predraže, zašto vi odbijete da vakcinišete dete kad dolazite iz porodice u kojoj vakcine su bile nešto što stalno su vas vaspitavali nešto pozitivno? Vama je ovde sanitarski oficir, vojno lice koji je stalno insistirao baš na toj prevenciji i dobrobiti vakcine. Šta je to odlučilo? Šta se to desilo u vašem životu pa ste rešili da ne vakcinišete dete? Čak da vas zovu na sud, a vi ste spremni da se borite dalje? Pa, mnogo toga. Prvo, nije lepo kad doživite tako nešto da u ono što ste verovali i u što niste sumnjali uopšte, jednostavno, kad je u pitanju nešto najdragocenije, vi počnete da tek preispitujete sebe i počnete da pitate sebe da, zašto ste sebe lagali svoje vreme i da li ste sebe lagali. I onda dolazite do situacije da morate da počnete sami da čitate, da pitate isto prijatelje, s obzirom da nam je otac sanitetle, on je stvarno insistirao na svim tim stvarima. Počeo od toga sve što ti doktor kaže, sve što ti doktor napiše, sve što piše u onom, svaki lek kao ima uputstvo, nemoj da piješ na pamet, ako ti onaj u apoteci nije zapisao, pametan si, pročitaj, pročitaj ga dva puta, nemoj da si lenj. I to čak sam počeo da primenjujem i za druge stvari, a kamoli za zdravstvo. Najgore je kad dođete u situaciju, konkretno, na primjer, kad sam ja izgubio, počeo da gubim poverenje i kad je došlo do sukoba. Moje dete ima 3 godine, sada 3,5, baš oko nove, posle nove godine ili pred novu godinu, tako nešto. On je bio nešto bolešljiv, ništa, u principu svelo se na grip. Ali mi kad smo otišli kod svoje doktorke, doktorka je tada radila na informisanju, pa nije primala bolesno dete, nego je radila sa zdravom decom i primila nas je zamena. Ta zamena nije se udostojila da pregleda moje dete, nego je praktično s vrata donela odluku da mora da uzme sirup, da uzme inhalaciju i još neka dva leka je prepisala, kojima ja sam bio zbunjen, prvo zato što otkad znam, otkad sam išao kod doktora, sedneš, kažeš, aha, štipnete, neka dijagnoza mora da se uspostavi. Desilo se da sam ja otišao u apoteku odmah tog trenutka i kupio sve što je rečeno i trebalo je da se uradi inhalacija, pošto mi nismo imali inhalator i on nikad nije imao potrebe za inhalacijom, niti imao problema sa disanjem. I one, doktorka je prepisala Berodual. Ja ono kao, pošto brat moj pati, ima problema sa disanjem i poznat mi je lek,
nisam ništa ni sumnio. Međutim, moja supruga je samo je uzela lek na kome je na kutiji pisalo nije za mlađu decu od 6 godina. Ja sam bio tad zbunjen. Ja sam još tad bio ono kao, pa dobro, doktorka ipak rekla. Ali opet nešto, tu je krenulo da se lomi poverenje prema onome šta doktor kaže. Opet nisam bio lenj, otišao sam kod doktorke. Upravo njen stav prema tome što sam ja pitao, izvinite doktorka, samo da pitam, na kutiji piše nije za mlađu decu od 6 godina. Znači nije ni unutra, nije negde sakriveno, nego je čak na kutiji pisalo spolja. Ona je samo rekla, mami, to dajmo i bebama. Ja sam tad još bio još više zgranut. Da prvo na taj način odgovara, a drugo tako olako i ono tipa, što ti mene smaraš? Takav je stav bio. Ja sam pitao je da li postoji zamena. Ne, ništa, vi ako hoćete inhalirajte, ako nećete, ne morate. I na tome se, ali tu je počelo da raste klica u meni. Mi smo otišli kući, nismo naravno inhalirali dete. Pročitao sam sastav tog leka i uputstvo čak na zvaničnom ovom registru. Može da se vidi da piše da taj lek nije za mlađu decu od 6 godina, a isti taj lek ima gde piše čak da nije ni za decu od mlađu od 12 godina. Koje je verovatno neka jača doza ili nešto. Što je dodatno probudilo kod mene sumnju da sa tim lekom nije baš sve najbolje. Onda smo dobili informaciju od naše zvanične doktorke da jednostavno ti lekovi nisu testirani na mlađoj deci od 6 godina i zbog toga oni ne smiju da pišu da može da se da. Ali da, oni u bolnicama, da, doktori to primenjuju. Tu se sad javlja ona priča koja upravo uvodi i u priču sa vakcinama. Ako to ne može da se testira i ako to nije probano na deci, znači tu definitivno nešto ne valja. Znači u pitanju eksperiment. Znači ja moram da eksperimentišem na svom detetu, da to dam, pa kad se primete neke indicije, kad se primete neki pokazatelji, da se ja žalim svom doktoru, da bi on to zaveo, pa kad se napravi dovoljna statistički podatak, da procentualno bude to zadovoljavajuće, da bi farmaceutska organizacija uzela u obzir da razmatra kao mogući problem. A to što su oni napravili problem sa gomilom, ispali smo mi zamorčici. Oni se bukvalno prema nama ponašaju, pošto sam ja programer, softverer, bukvalno se ponašaju kao Microsoft prema Windowsu. Imate bug, sad ćemo da vam pošaljamo jedan update, a vi kad imate bug, pošaljite nam informaciju o tome kakva je greška nastala da bismo mi ispravili grešku. A uz to, ne plaćate, ono kao, morate da date silne pare. A to je softver. Ovo su ljudi, ovo su pitanje života. U ostalom, na životnom gde. Da li postoji neka dobro biti vakcina ili samo su sve vakcine negativne? I šta je to opasno po vakcinama da vi kao lekar eto nećete da vakcinišete svoje najmlađe dete? Da, pitanje da li vakcinisati dete ili ne u principu za jednu stručnu debatu koja se realno ne dešava, jer ko god je pokušao u medicinskoj sferi da pokrene to pitanje bio je kažnjen. I to je ono što je meni, kao što je vama ovo upalilo neki alarm, kod mene je bilo to što sam videla tog mog mentora na stažu da je bio kažnjen zbog uopšte potezanja pitanja bezbednosti vakcina, ceo svet je upoznat sa slučajem Andrewa Wakefielda koji je takođe bio kažnjen zato što je samo postavio pitanje da li možda MMR vakcina dovodi do nekih neželjenih stavova. A zvinite, kako mislite kažnjen? Pa bio je kažnjen izbačenje iz te lekarske komore, optuženje za prevaru koju nije počinio i čovjek sad živi u Americi i ne bavi se svojim poslom. Znači bio je kažnjen isto kao što je i moj mentor bio kažnjen na taj način što je sklonjen sa tog odeljenja na kom je radio. Govorimo o čoveku koji je radio u Tiršovoj. Tiršova ima i dalje lekare koji govore o vakcinaciji kritično, međutim, ućutkani su na razne načine i to nije nikakva tajna. Naša lekarska komora i predsednica tadašnja je javno u novinama rekla da kogod bude propitivao vakcinaciju, da će biti kažnjen od lekara, odnosno da će mu biti oduzeta licenca. Tako da vi imate jedan inkvizitorski stav zapravo prema svim lekarima, kojih je sve više, a tek u svetu naročito puno, koji propituju
da li su te vakcine baš tako efikasne kao što se pričalo i da li su bezbedne kao što se pričalo. Ono kako mi možemo da vidimo i da procenimo da li su vakcine efikasne i bezbedne jeste ta vremenska razdaljina od uvođenja prvih vakcina. Znači mi sad imamo nekoliko desetina godina, odnosno nekoliko decenija kako ljudi uzimaju vakcine i to uzimaju redovno. U Srbiji je negde od 61. čini mi se krenule su prve vakcine protiv difterije, tetanusa i pertuzisa i sada sa ove distance možemo da pogledamo kako je zdravlje tih ljudi koji su vakcine primali i koliko ima smisla u tome da su vakcine spasne čovečanstvo. Vi to na fakultetu znanje ne možete da dobijete. Znači, znanje koje mi primamo na fakultetu je malo, dogmatsko, propagandističko, slobodno mogu tako da kažem, i čovek ne može tu, sem tih nekih pamfleta koje čujemo u medijima, da čuje išta racionalno i konkretno. Tako da morate da istražujete, što vrlo mali broj lekara radi, sami o tome kakva je bila incidencija bolesti, recimo 1900-ih, kakva je bila smrtnost za mnoge bolesti 1900. godine. Znači vi morate uložiti sobstveni trud, biti zainteresovani da biste ušli zapravo u te podatke koji su realni, koji su državne statistike i da biste videli da je smrtnost od mnogih bolesti opala vrlo, znači do 99% pre uvođenja vakcina. Pa se onda možete sa pravom zapitati zbog čega su vakcine uvođene kada su već te bolesti koje nekada jesu bile smrtonosne 60. godina, 70. godina drastično opala je smrtnost. Izvinite što vas prekidam. Ja se sjećam u školovanju, ono velike boginje. Dok nije bila vakcina velike boginje, to su bile stalne zareze, sve je došlo vakcina, jer to prevara što su mi učili. Pitao sam kao istoričar, ja sam istoričar. Sam prvi, ili je stvarno vakcina? To je jedna propaganda, da vam kažem, koja se kao Švaba trala, ova svi je pričaju, sad svi s kolena na kolena prenosimo da smo mi spašeni od velikih boginja pomoću vakcine. Međutim, kad vidite, uđete u podatke, kad vidite da je 1896. čini mi se uvedena vakcinacija, da je nakon 60 godina bilo 35.000 smrtnih slučajeva od variole, vi vidite da te vakcine ne samo da su isprečili, već su doveli do povećanja slučajeva. I to nije samo u Srbiji, to se prema nekim istraživačima u svetu dogodilo svuda u svetu. Međutim, malo ljudi ima pristupa tim podacima. Vi znate ono što vam škola kaže, a škola vam kaže da su variola vera da je jedina iskorenjena bolest i da na osnovu njenog iskorenjivanja sad trebamo svi da primamo vakcine za sve ostale bolesti. Pritom, variola vera postoji i dalje i to u laboratorijama. To je podatak koji možete da nađete u infektologiji medicinskog fakulteta, da osim u laboratoriji Svetske zdravstvene organizacije još na nekim mestima na svetu postoji variola vera i da postoji mogućnost terorističkog napada tim agensom. Tako da u trenutku kada se variola vera recimo iskorenjivala u svetu, kad je ta kampanja krenula, postojala su postrojenja i u Sovjetskom savezu i u Americi koja su zapravo proizvodila virus variola. To imate u radu, recimo, o bioterorizmu jedne autorki sa Vojno-medicinske akademije. To treba čovjek da nađe, da pročita, da bi te neke stvari saznao. To vam obrazovanje ne daje, ničije pa ni obrazovanje lekara. I onda ljudi žive sa tim nekim parolama u glavi da su one spasne čovečanstvo i tako dalje, koje ne smeju da se dovode u pitanje jer onda bivate kažnjeni. I to vam je sam odgovor na pitanje vašoj o efikasnosti vakcine. Ako su podaci lažirani kao što jesu, ako se ljudima čak i u medicinskoj struci to prikazuje drugačije nego što jeste, mora da iza toga, to je neka prevara. Zašto bi se tako obmanjivali lekari tokom svoga školovanja i nemali ispravne podatke? A što se tiče bezbednosti vakcina, poslednje decenije, mnogi brojni naučni radovi koji opet treba da čitate ako ste zainteresovani, nećete ih dobiti na fakultetu, govore o tome da su brojne bolesti sadašnjice zapravo napravljene tim kompromitovanjem i manipulacijom imunološkog sistema koji se dešava tokom vakcinacije. Tako da vi da biste shvatili to morate da imate jednu složenu sliku i veliku svih zbivanja od početka istorije vakcinacije na ovo. Pa što rekao ko ima, osim ako nije lično zainteresovan za tu priču. Vi znači tvrdite da oni veštačkim putem vakcine prave neke bolesti da bi posle zarađivali. Pa sad, ja tvrdim da se manipulacijom imunog sistema veštačkom, kao što je vakcinacija, to ne tvrdim ja, to tvrdi imunolog koji je daleko pozvaniji od mene, dr. Sećko Sladoljev, koji radi u Hrvatskoj, da je zapravo vakcinisanje igranje dinamitom.
da vi ne znate kada u imunni sistem na veštački način unesete te neke antigene i pojačivače, stabilizator i ostalo, kako će taj imunni sistem odreagovati. Upravo što je rekao gospodin, to je zapravo jedan eksperiment, jer svako ima imunni sistem u drugačijem statusu, ne možete jedan lek, kao što su vakcine, davati svakom na svetu, kao što se planira, kao što ne možete bilo koji lek davati svakom. Svi mi imamo drugačiji imunni sistem i na drugačijem smo nivou trenutno, te tako drugačije reagujemo. Obzirom da se to ne može predvideti, vakcinacija zaista može da uđe u jedan nivo medicinskog eksperimenta koji je, uzgled bude rečeno, Ustavom Republike Srbije zabranjen, članom 25, i uopšte priča o vakcinaciji treba da se skoncentriše na obaveznost njenu. Mi smo sada zakonom obavezni, i to ne samo deca, nego i odrasli, ljudi malo o tome znaju, članom 32 zakona o zaraznim bolestima, da moramo primiti svaku vakcinu koje je to neko telo, odnosno Republička komisija za zarazne bolesti odredi da trebamo primiti, tako da i u nekim trenucima može da se desi kad se proglasi epidemija gde odrasli ljudi budu prisilno vakcinisani, jer to omogućuje ovaj zakon koji je problematičan i koji je inspirisao između ostalog i mene da se uopšte pojavljam u javnosti i da branim elementarna prava svoje dece kojima hoću da ostavim slobodnu državu, a ne koncentracioni logor. Samo sam ja hteo nešto da se nadovežem na ovu priču. Lepa je priča zato što je u pitanju zvanični dokument o MMR vakcini, gde piše, na primjer, šta je dužan doktor da vas pita pre nego što vam, vas uputi na vakcinaciju. Pa tu su sad na nekom... Zvanično, da, to je na, na registru lekova tamo kako su... Ali, da. I tu ne znam, ako ste vi i vaše dete alergični, znači sve vrste alergija, na sastav u vakcinu. To je sad dodatna priča, šta je sastav? Ima i sastav koji ni ne znamo ko je, a ne možemo da znamo da li smo alergični ili nismo. Ako ste vi i vaša kći trudni, tu sam se zapitao kakve veze ima vakcinacija mog deteta sa vakcinacijom moje supruge ili eventualno... Pa, oni posebno kažu da vakcinisan čovjek može da izgubite priče. To neće da kažu... To je ono što sam ja stekao zaključak. U stvari, svi vakcinisani su bakteriološki neispravni, što sam ja sebi rekao. Oni moguće su klicionoši. Mogu biti sa divim vakcinama, kao što je MMR, mogu biti klicionoši, to je dokazano u gradovima, čak i proizvođači to... A to se čak nije ne objašnjava, niti će vam neko od doktora reći. Što je još jedan od uslova, razmišljate o tome, okej. Em što ima gomila tu pitanja koji god zainteresovan, trebalo bi da pročita ovo i da se zapita da li ga je doktor njegov, pre nego što ga je uputio na vakcinaciju, da li je ispitao sve ovo što piše u samom leku, u samom uputstvu leka? Jovana, ako sam dobro da znam, ja sam to slušao. To znači, ja primim vakcinu, ja sad imam, ja mogu da zarazim nekog, tako reći, oni su sad mene zarazili da ja širim epidemiju. Jeste, žive vakcine kao što je recimo protiv poliomielitisa, protiv morbila, mumsa i rubela, odnosno zavuški i crvenke, može da, svaka živa vakcina može da dovede do izlučivanja virusa u sekretu i može da inficira drugi ljudi i to su brojni radovi pokazali. Na tome nikad nećete da čujete. Uvek postoji hajka na nevakcinisane, koji čini nevakcinisani status ne znači da su zarazni. Ako vi nevakcinisani, moje dete nije vakcinisano, i ono nije zarazno, ono nema nijednu zaraznu bolest. I zato nije opasno. Međutim, dete koje jeste vakcinisano živom vakcinom može da bude, da bude izvor zaraza za neki drugi ljudi. Imate presude i u Srbiji gde se zaista dete koje je primilo živu vakcinu razbolalo upravo od bolesti koje je primilo. To nije nikakva tajna, sem za javne medije i za pojedine stručnjake. Tako da, vakcinisan čovjek može da širi bolest i može da se razbolalo. Predaže, šta je sad sledeće, šta ćeš da preduzmeš? Pa, pošto je država rešila da vakciniše tvoje dete, ti nećeš, šta se dešava? Ba, to je ono sad pitanje koje bi ja hteo da uputim svima, i državi, i ostalim roditeljima, i doktorima, i crkvi, pored ostalog, kako se odbraniti, kako izboriti svoje pravo i šta uraditi dalje, okej. Okay. Ja ću otići u sud i reći ću isto ovo što sam sad ovde rekao i verovatno još nešto šire što me budu pitali, ali jednostavno ja verujem da lekovi pomažu. Nisam ja protiv vakcinacije, ja sam protiv vakcinacije mog deteta.
I imam opravdane razloge zašto sam protiv toga. Znači, mene najviše isto nervira u čitavoj ovoj priči vezano sa vakcinama, što svi kad kažu, a neće da vakcina, on je protiv vakcinacije, ne želi da se iko vakciniše. A ja, šta ćeš ti da uradiš sa svojim životom, stvarno nemam ništa protiv ako ćeš dubiti čitav život na glavi, dubi na glavi. Ako ćeš koristiti opojne droge, drogiraj se. A nemoj mene i moju porodicu uvlačiti u to. Nemoj mene i moju porodicu uvlačiti u eksperimente koje ja ne želim da učestvujem. Nemoj meni nuditi lošu hranu, viršle, paštete, ne znam šta, kad mi to ne jedemo. Ali sve se svodi i na te stvari. Nije tu samo vakcina. Vakcina je samo jedan deo koji je najznačajniji sad trenutno, zato što je zakonom. Ali mi se trujemo, mi sami sebe lažemo, gonjom. Meni je ideja da probudim ostale ljude da prestane sebe da lažu, da žive zdravo, da žive bezbedno, da žive sigurno, da žive u lepoj sredini, kad to nije tako. Kad bude do... Evo, samo ove statistike o količini raka i količine... sticam okolnosti, moj kum je sad uspeo da se izleči od raka. I bio sam u prilici da kroz njegove patnje shvatim koliko je nenormalno veliki, nije veliki broj, nego nenormalno veliki broj ljudi koji imaju zdravstvenih problema, a to nas tek čeka. Ja se samo pitam kako, jedino ako ovako pričamo svi i zapitamo, nek se svako zapita za sebe, ja za svoje dete ću se boriti svim sredstvima. Ako treba... Da me sasluša i da prihvati moje argumente. Ne moje. Ne mora, ja nemam argumenat. Ljudi kao što je Jovana, oni su obrazovani, oni imaju argumente. Ne, ne. Ne, okej, ali... Da čitate i uputstvo za vakcine i zakonite. Znači, nemamo to, mislim, to su nas ubedili da ko nije stručan ne sme da zine po pitanju onda neka vakcinišu samo decu lekara, ako mi to toliko ne razumiju. Mislim, ako drugi ljudi to toliko, ja sam se već svrstala na ovu stranu naroda, mislim, zato što duboko tako osjećam. Nemamo to, ja nisam stručan. Šta misli stručan? Da pročitaš uputstvo za vakcine, mislim, i da... Nisam stručan da dam stručan... Koji ti kaže da tebe ne sme niko, niti tvoje dete da prisilno vakciniše, da ti bilo šta radi. Znači, ovaj zakon, to je jako značajno, je došao i prošao u Skupštinu nešto u pola noći, koliko sam čula od nekih poslanika, niko to nije značajno ni pogledao, niti je razumeo o čemu se to radi, on je onako provučen na mala vrata, i ne samo što je u protivnosti sa Ustavom, u suprotnosti je sa svim tim evropskim konvencijama koje, kad su u pravu neke druge manjine i neka druga prava, pomno poštujemo, međutim, kada je u pitanju srpski porod i srpska deca, ne poštujemo. Evropske konvencije, Ustav Republike Srbije, u suprotnosti sa zakonom porodičnim, sa zakonom o pravima pacijenata, sa zakonom o zdravstvenoj zaštiti, sa raznoraznim drugim zakonima. Znači, zbog čega se jedan zakon tako kvarno uneo u Skupštinu, izglasao kad je u suprotnosti sa svim živim? I ima li ova zemlja Ustavni sud i ikog normalnog da tome kaže stop? Jer ovo je prvenstveno pravno pitanje. Mi možemo da pričamo o vakcinaciji, ja hoću ti neću, ali poenta je da niko ne sme da se desi, da neko mora da bude vakcinisan. Šta je sledeće? Pitamo se. Ta granica će se spuštati? E, upravo odgovor na tvoje pitanje, Dejane, jeste povratak poverenja u ustanove i povratak poverenja u državu. Kako to da postavimo? Jedno, ako se pravni sistem uspostavi i poštuju se pravile i ne krši se jednim pravilom da se ne krše druga pravila. A krenemo od Ustava. Znaš ti ono u svom nekom okruženju da je neko stavio u djeci? Ili vidio li ovo pitanje? Čisto to je novinarsko pitanje koje treba da se... Meni nije direktno poznato da je baš od vakcine, ali sad postoje indicije, sad kad se pričava, postoje indicije da je možda bio uzrok vakcina, tako da ne bi... Odgovorit ćemo na pitanje da mi sad nešto znamo i da imamo lične iskustva. Vi otvorite vodič za praćenje neželjenih efekata nakon vakcinacije koji je izdao Batut i Alins i vi ćete vidjeti da vi možete nakon vakcinacije da umrete. Znači, jedno od neželjenih stava koje je tamo navedeno i piše je smrt, zatim toksički šok, to je Guillain-Barreov sindrom, razna druga ugrožavajuća stanja. Na obrascu broj 5, recimo, pravilnik o imunizaciji, vi imate kao opciju za neželjena dejstva od vakcine, isto tako, smrt, životno ugrožavajuća stanja, duga hospitalizacija, trajni invaliditet,
Što znači da nije nikakva tajna ni za struku da vakcine to mogu da, do toga mogu da dovedu. Ja ovde između ostalog evo nastupam i kao član Udruženja građana za neobaveznu vakcinaciju koji između ostalog okuplja brojne roditelje čije su deca stradala od vakcine, tako da imamo nažalost od smrtnih slučajeva preko autizma, paralize i raznih drugih stvari. Postoje ljudi koji sa tom mukom žive ceo život, tako da nema nikakve sumnje da se može nešto desiti nekoj vakcine. To je sasvim evidentno bilo kome ko se imalo time bavio. To nije nikakvo pitanje. Da, može. I sad je pitanje da li neko ima prava da dovede vaše dete u rizik da mu se sve to desi. Jer kako ti znaš da se neće desiti? Su se ti roditelji možda obratili u ministarstvu zdravstvenog? Ma kome se nisu obraćali? Znači, toliko je dopus... Država je upoznata s njihovim. Država vrlo dobro zna i država se vrlo organizovala na Odboru za zdravlje i porodicu. Lekari koji su navodno diskutovali, a to je bio smeh jedan od diskusije o ovom zakonu o obaveznoj vakcinaciji, i to možete naći na YouTube-u, taj snimak su se dogovarali kako da naprave internet ekipu koja će ismevati, omalovažavati i diskvalifikovati sve ljude koji se na internetu okupljaju i razgovaraju o vakcinaciji. Tako da država je recimo te poteze povukla i onda vam je sasvim jasno da mi nemamo državu, da smo mi zapravo okupirani i da ti okupatori gledaju kako da se sprdaju sa našim narodom i kako da mu oduzmu sva živa prava. To je snimak, ja preporučujem svima da pogledaju te naše vrle poslanike i stručnjake koji su navodno raspravljali, a zapravo pravili plan kako da se napravi cenzura u medijima za lekare koji govore kritičke vakcinaciji, a kako da se bilo koji drugi čovek progoni preko interneta zapravo i u privatnom životu. Eto, to radi stručnjaci na sednici za zdravlje, Odbora za zdravlje i porodicu. Pa, pitanje to je odgovor države. Pitanje koliki su to stručnjaci, kakvi su stručnjaci. Koji su to motivi? Meni samo nije jasno, u čitavoj ovoj priči sa doktorima, ta ljudska etika, ne mora da bude ni Hipokratova zakletva. Ti si čovek, svi kažu kao, a pa tu je zarada. Oni se prema lekovima ponašaju kao prema robi. Kao da je to ono kao, pa to je trgovina, pa to je... Ljudi, nije u pitanju hleb, pa čak i hleb ne možeš. Nije u pitanju cipela, nije u pitanju igračka za dete. U pitanju je lek, zdravlje, to... Ne treba da bude profitabilna priča, pa ne treba da bude nešto gde neko nešto zarađuje, pa postoji tržišna utakmica. A to je upravo tako, znači, ovdje, da u kući to tako gledaju, nećemo profit. Da, oni tako pravdaju. Njih baš briga da li ćete vi ili ja izumreti ako popijemo bilo koji lek, tako da nemojmo da imamo uopšte nikakvu bezveznu nadu da su to neki fini čiki koji razmišljaju o našem zdravlju. Što se tiče lekara, oni su deo ovog naroda, znate, isto kao i svi mi, tako da neka sad pretarana ostrašenost prema njima negativna ne treba da postoji, jer svi mi definitivno funkcionišemo po principu štapa i šargarete, ceo narod. Šta je šargarepa za lekare? Njihova stimulacija od strane farmaceutskih kuća, što nije nikakva tajna. Svako ko radi u medicini zna da se vi bukvalno, da se stalno obilazite od strane tih eksponenta farmaceutskih kuća, gotovo kao Jehovini svedoci, malo, pa i... Savjetnici za... Da, oni su savjetnici koji su poznani sa time, znači tu ima i poklona, i novca, i plaćanja za držanje predavanja, i putovanja, i tako dalje. To je taj deo šargarepe, a ko to neće, za njega imamo štab. Odnosno, imamo Lekarsku komoru Srbije, čiji je predsednik skoro rekao da svi koji su protiv nauke trebaju da budu kažnjeni. Mislim, zamisli da vi tu neinteligentnu rečenicu. Mislim, šta koje za nauku? Da pa šta, ja sam protiv nauke. Da, a bavim se naukom i šta? Njihova je nauka nauka, a moja je kvazi nauka. Da, nauka, odstavljamo se nije nauka, da možemo da debatujemo, moglo bi to da traje 3 sata, a sa druge strane rekli sam da je bivša direktorka rekla da će biti kažnjena. Znači ona preti nama koji smo opet valjda neka slovesna bića, kao mama, jel, da će da nas služi, da će da nam oduzme licencu. I to jeste uopšte poenta licenciranja lekara, da ta neka zapravo ustanova, odnosno institucija u kojoj morate da budete član, što je opet neustavno. Znači ja moram da budem član Lekarske komore ako hoću da radim i moram da plaćam članarinu. Da vas ona ucenjuje, da budete politički korektni, inače ćete izgubiti licencu, samim ti izgubiti način da zarađujete od svog rada, jeli, u svom zanimanju. Tako da to uopšte nije nejasno. Šta piše šargarepa, svi funkcionišemo po tom principu i nažalost tako funkcionišu i lekari.
Da, ali lekar posledica lošeg rada je bio kažnjen ljudski život. Da, ali lekar nije kažnjen zbog toga. Koga vi znate da je ikad kažnjen zbog posledica vakcinacije? U zakonu je omogućeno da to ne bude niko. Govorimo sad... Ne samo o vakcinaciji. Nego ovo, ako tako pogleda, ako neće da ide uz to što se kaže ili uz profit farmaceutske industrije, neće dobiti da prođe. Okej, okay, ali neka se bavi trgovinom, što se bavi lekarskim poslom. Ja znam kad sam bio profesor, u meni je u školi samo predaje nastave bila samo po sebi nagrada. Po meni jedini način je osvešćivanje. Što više ljudi bude govorilo protiv takvog ponašanja, javno, oni neće imati kud, nego će morati da prave ustupke. Kad krenu sa prvim ustupcima... Kako da nema, lekari može i mora, on je obavezan svojim etičkim kodeksima da mora da postupa samostalno, bez pritiska. Znači, lekar čak mora na pritisak i kolega koji je po njemu neetičan, mora to da odbije, mora to da obelodani. To je ovaj, u kodeksu lekarske etike navedeno. Tako da lekar apsolutno ima prava da se pozove na prigovor savesti i da kaže ne, ja neću da tužakam roditelje sudi, ja neću da tužakam roditelje centra za socijalni rad, niti da prisilno vakcinišem dete koje će biti oduzeto od roditelja. To uopšte nije posao lekara i Hrvatska ta lječnička komora ili zbor, kako zovu, je na pitanje jednog profesora imunologije, Željka Poljaka, koji je u Hrvatskoj se zalaže za neobaveznost vakcinacije, kada je pitao da li je prisilna vakcinacija u skladu sa lekarskom etikom, to njihovo društvo Hrvatsko je odgovorilo da nije. I da lekar ima pravo da to odbije, dok u Srbiji vidite da samo kreću sa pretnjama prema lekarima, što govori opet o mislim, nekom nivou na kome smo mi, nažalost, moram priznati to teško srca, niži nego u Hrvatskoj. A kad smo kod te obavezne vakcinacije, kako je stanje u cijeloj Evropi? Stanuje priča da je u Evropi to obavezno, da tamo 100% je vakcinacija. Pa mislim, nije, kako to možete pravo, nije, 18-28 zemalja, koliko je poslednje informacije koje sam dobila je postoji sloboda izbora. Znači, vakcinacija je preporuka čak i u Nemačkoj, gde dolaze migranti, da. U jednom njihovom priručniku za migrante koji sam skoro imala prilike da pročitam, stoji da je vakcinacija u Nemačkoj neobavezna i da je dobrovoljna. I što sam hoćete da mi kažete, da onolika količina migranata neće da spusti taj famozni kolektivni imunitet ispod 95% ili da Angela Merkel sedi na granici i kad padne ispod 95% onda ona kreće prisilno i vakciniše. Znači, ako su migranti, ako je njima dozvoljeno u Nemačkoj da se ne vakcinišu ako žele, znači, treba to ovde. Milijon migranata je prilike ušlo u Nemačku za njih godina, godina i dana. I nisu poremetili... Znači, oni, ako hoće, ne moraju da se... Tako je. A u Srbiji, gospodin Zlatanović mora. Gospodin Zlatanović je gospođa Stojković i vi i tako dalje, ali znate ko ne mora? Ne moraju Romi, recimo. Njihov obuhvat vakcinacijom je od 20 do 30% i to su podaci iz Batuta. Recimo za poliomijelit. Ko je rekao da ne mogu Romi ili bilo ko... Pa zato što da moraju, valjda bi ih jurili i stavljali u zatvor kao što su nama rade. Tako. Mislim, oni moraju načelno, isto kao što ne moraju da plaćaju u gradskom prevozu kartu i tome sam bila svedok skoro, ko se vodim tako. A šta je sa imigrantima koji su? A s imigrantima isto, ja bih volao da nas imamo njima deco vakcinice da vidimo kako bi to bilo. Verovatno ne bi uradili zbog mira u kući, međutim na Srbe može svako da diže nogu i da im radi šta hoće. A njihova deca su sad počela da idu i u naše škole, znači aktivno su članovi našeg društva. A pa jeste vi tu ludo sa tom zabranom upisa u obdanište i u škole koja stoji u zakonu, a zakon o obrazovanju to sam negira. Oni kažu da nevakcinisano dete ugrožava bilo koga, a šta ćemo sa decom koji su nosioci hroničnih zaraznih bolesti, koji su sigurno zarazni i sigurno nekog mogu zaraziti, a to su nosioci hepatitisa B i tako dalje. Da li će i njima biti zabranjen pristup u škole? Šta ćemo sa decom koji nisu vakcinisani medicinskih razloga? Da li će i njima biti zabranjen pristup u škole? A šta ćemo sa Romima? Šta ćemo sa migrantima? Znači, mnogo ali tu postoji, neko ih nema, na koje ne postoji odgovor. Drugim rečima je nemoguće 100%. Naravno da je nemoguće, ali pazite što se dešava u školi, a na velikom odmoru onda je u redu. A kad dođeš kući ili na igralište, onda je u redu ako nisi vakcinisan. Da se vratimo samo ovo. Znate možda koje su to zemlje gde je zabranjena, gde je obavezna vakcinacija, gde je dozvoljena? Da postoji tu civilizacijska neka... Pa postoji, znate da su zemlje socijalističke, ovaj, bivše zemlje, ovaj, gde je tu obavezna vakcinacija, da je pričam po celom ovom našem balkanskom poluostrvu, da ga ne zovem regionom, je obavezna vakcinacija. Znači,
to su vam ovo narodi drugi, treći klasi, tu može da bude obavezno, to su ti poligoni za eksperimentisanje, a ovde već u ovim drugim delovima Evrope zapadne nije obavezno vakcinacija. I sad oni nama objašnjavaju, naravno pozivajući se na neki naš kompleks inferiornosti, da je to zato što mi nemamo svesti o vakcinama, a jedno njihovo istraživanje koje je objavljeno u jednom evropskom vodiču za vakcinaciju kaže da 81% Holanđana koji pristaje na vakcinaciju nema nikakvu informaciju o tome šta je zapravo vakcinacija. Tako da taj zapadni svet očigledno da nije tako prosvećen kao što se ovde pretpostavlja, zato što podaci upravo njihovog tog vodiča i evropskog centra govore da je to drugačije. Međutim, nama se te stvari serviraju za svaku stvar koja se ovde nameće, pa i za vakcinu. Predrže, šta ćete učiniti ako sud kaže morate da vakcinišete dete i idu u zatvor? Pa para nema. Pa čak i da imam, opet ne bi im dao. U zatvor, verovatno ću ići u zatvor. Spremni se da idete u zatvor? Pa, spreman sam, ma, mene uopšte nije tu problem. Meni je problem šta će biti kad ja odem u zatvor, šta će se desiti sa mojim detetom. Da li će ga oni... Meni su svakakve vizije. Ja verujem da... Da li će ga primiti u zatvor? Tu je. Tu je u stvari glavna njihova politika. Oni se igraju našim strahovima. Oni tačno znaju da ja kao roditelj sad, ok, ja idem u zatvor. Ali ja sad zamišljam u glavi kako dolaze tri osobe na moja vrata, kako moje supruzi kažu kako mora da bude vakcinisan i uzimaju Jovana i vode ga na vakcinaciju. A ne daj Bože, još ako se ona suprotstavi, onda mogu da nas proglase, to je otprilike neka priča, kao da nas proglase nepodobnim roditeljima, pa da nam i oduzmu dete. Ja isto kao Fejgi ljudi rekao. Na sve sam spremno. Mi smo. Misliš, na sve spremno ste. Kao što ja zamišljam šta će biti sa mojim detetom, kao što ja zamišljam šta će biti sa mojim detetom, neko oni zamišljaju šta će biti sa njima, kad ja izađem iz zatvora ili kad se bilo šta desi sa mojim detetom, što prevazilazi svako normalno i pristojno ponašanje. A to da neko uzima, ničim ja nisam svoje dete ugrozio, ničim ja nisam nekoga pored sebe ugrozio, nikoga nikad ništa, nažalost nisam uradio, niti radim, da bi oni imali pravo da meni oduzmu dete. Pa to su oni pustili kao buvu, upravo tako da rastu strahovi, to je sad na nivou ideacije, to ga nema u ovom nesrećnom zakonu, što ne znači da ga neće biti u nekom trenutku ukoliko vide da je žaba dobro skuvana i da se mi nismo usprotivili. Tako da to jeste princip po kome rade, oni manipulišu i ovaj skoro roditelj koji je dobio zatvorsku kaznu i koji je hteo da ide u zatvor, naravno brojni dušebrižnici su ga zvali sa tom idejom da jao nemoj ići, oduzet će ti decu i tako dalje. Mislim da će to teško proći u Srbiji, mislim dok smo mi živi to nećemo dati, zaista nijedno dete ne sme da bude oduzeto od roditelja zbog vakcinacije ili raznih drugih ludosti koje nam se spremaju, jer nije samo ovo zakon koji zadire u porodicu, imate razne druge zakone koje već ruše porodicu u Srbiji i definitivno je ta globalistička šapa stigla i kod nas, to tu nema nikakve priče. Međutim, kako smo mi drugačiji od drugih, ja očekujem ovde da im se pruži jedan pristojan otpor. Ja bih čak apelovao na crkvu. Ovde se radi o porodici, porodičnim vrednostima. I ovom prilikom ja apelujem na crkvu da da svoje mišljenje, da da svoj stav. Jedan od načina kako ja mislim da zaštitim sebe i svoju porodicu, da tražim pomoć i okrilje crkve. Ne da zaštitim sebe, nego da, kako god, da li da odem u manastir, da li da, jednostavno da zaštitim moje dete. Ja sam vjernik i vjerujem da će crkva stati iza svog stada i da će pružiti pomoć. A najbolje bi bila pomoć da ne moramo mi roditelji svi sad, kad krene hajka na nas, da se pojavljamo kod svojih, u svojim parohijama, pa da tražimo pomoć od crkve. Da će biti dosta teže. Bolje da crkva sad zauzme stav i da pokaže šta misli i koji stav i šta ona planira da uradi po tom pitanju. Jer ovo je direktno udara na porodicu, novo rađanje, na reproduktivnost, na zdravlje, na sve ono što bi trebalo u stvari prvenstveno crkva da se brine o ljudima i o porodici, o meni.
Jesi neko kontaktirao možda i crkvu? Ženje je pisalo dopis crkvi pre možda neke dve godine, koliko se sećam, i nije dobilo nikakvo odgovor. Tako da ja, to bi bilo lepo zaista da se desi, ali duboko sumnjam, to je moj lični stav, pošto je bilo raznih pitanja po kojima je crkva trebala da se oglasi, pa se to nije desilo. Mislim da crkva vodi, crkva kao institucija, to nije naravno crkva sa velikim C, već crkva kao institucija vodi jedan politički korektan odnos sa ovom vlašću i ne bih se toliko nadala. Jer mucak da smo mi kao narod ostavljeni sami sebi, da su sve institucije počeo od samo i ostalih, pa čak i preko crkve, dobrano digle ruke od nas i da nema nama niko da pomogne do nas sami. Tako da je to umrežavanje, udruživanje, upoznavanje, upravo ovo što sad radimo, i jedan otpor u vidu jedne građanske neposlušnosti može da dovede eventualno do nekih rezultata, da se ova zemlja konačno vrati u ruke nas koji u njoj živimo i da se ovi zakoni kroje onako kako ovaj narod želi, a ne kako je naloženo od nekih raznih nadnacionalnih institucija itd. Tako da će to biti onako jedna teška borba i mukotrpna, ali nema nam drugi. Znači, ako ovo nam propustimo, ja ne znam, mislimo da nestaćemo, onda šta ostavljamo svoji deci, čipovanje. Onda ću početi ja da verujem u teorije zavere da je neko osmislio priču da nas... Pa nije, to se dešava slučajno. Ali isto priča sa tom teorijom zavere mene užasno nervira kad mi kažu teorijom, a ja ne verim uopšte sve te gluposti kao neko je se urotio protiv nas. A mi smo se urotili protiv samih sebe. Urotio protiv celog sveta, jer vidite da je ta tendencija u Australiji, su isto roditelji ali iskočili i oduzimali dodatke dečije, ako se neko ne vakciniše, znači ne radi se samo o Srbiji, ovo se mnogim narodima i mnogim ljudima u svetu dešava, znači ako se neko urotio, onda se urotio protiv slobode apsolutno celog sveta i svakog čoveka na planeti. Nije to lično srpska priča, pa već je priča šira i naša realnost nas zapravo nam objašnjava da se tu nešto radi. Da se istovremeno u svim zemljama, recimo u okruženju, sprovode priče o gej populaciji i tako dalje, zakoni o vakcinaciji, zakoni o transplantaciji, znači sve se nekako odjednom dešava i sad će neko da me ubedi da je to sve slučajno, da su svi stručnjaci, svi političari odjednom progledali i shvatili, o Bože, moramo uvesti obaveznu vakcinaciju i seksualno vaspitanje i tako dalje. Pa naravno da je to koordinisano i da se dešava istovremeno i da verovatno jedan centar time rukovodi, ali nemojmo da smo najni, ne plašimo se etikete teoretičara zavere, evo ja uopšte nemam ni ja protiv toga, nego jednostavno da se etiketira neko su rote protiv nas Srba ili protiv nas na Balkanu. Nismo mi smo samo deo čitave te planetarne priče gde ja, barem vidim priču, jednostavno korporacije tu vide profit, vide zaradu. Na kraju, evo pogledajmo samo Ameriku. Ljudi će početi da žive na tabletama, neće imati potrebe da koriste hranu, nego će se hraniti tabletama i živeće preko farmaceutskih industrije. Kad smo kod ti korporacije i ono, jer imate li neku informaciju šta je sa tablakom? Jer ja, na kraju imao se poverenje taj tablak, ako mi se duje, ja govorim stavno, vakcine koču, može da znam što sastav vakcine, da to radi srpska firma. Jer postoji neka srpska firma sad, institut koji pravi vakcine. Ko nama? Dakle, evo meni razjasniti, pošto ja ne znam, do kraja tu priču. Te vakcine kada dakle dolaze, da li mogu ja da vidim sastav i... Ne mogu i da kažem što ne mogu, ne vi ni ja, nego bilo ko da vidi to, dolazi od stranih farmaceutskih kuća koje snabdevaju ceo svet tim vakcinama. Što se tiče sastava vakcina i dokumentacije kompletne na osnovu kojih su vakcine odobrene, vi ne možete imati uvid u njih, niti stručna javnost, niti laička. Znači, po članu 49 zakona o lekovima, to se čuva kao službena tajna u Agenciji za lekove i medicinska sredstva. Znači, kako su vršene ispitivanja na tim vakcinama, kakvi su rezultati, koji su zapravo sastojci sve vi kao Coca-Cola, ne možete da znate jer je to zakonom regulisano. Službeno tajno. Naravno da može, hipotetički može. A Torlak je on samo uvozi lekove ili prave? Oni, recimo, na svom sajtu imaju nekoliko vakcina koje navodno prave, međutim, jedna koleginica koja je upućenija u priču oko Torlaka je rekla da oni faktički ne prave više vakcine, nego da se samo dešava taj uvoz i to odobravanje na osnovu pregleda dokumentacije. Znači, niko u Srbiji ne uzme sastav vakcine i ne odnese u laboratoriju i to pregledava, nego veruje na časnu reč Evropske agencije za lekove, pregledava dokumentaciju koju nakon toga mora da ćuti
prema članu 207 zakona o lekovima, zabranjeno je ljudima iz agencije koji pregledavaju dokumentaciju da o tome govore, da te podatke iznose, tako da imamo jedno tajno društvo gotovo. Tamo. Ko su ti ljudi, lekari ili običani? Pa oni govori. Kažu to je stručna, sigurno da su stručnjaci raznih vrsta, verovatno tu ima i lekara, i oni sad moramo da se u njihovo neko poštenje uzdamo i etiku, što je sasvim u jednom demokratskom društvu neprihvatljivo. Zašto bi ja morala da verujem da je neko dobar čovjek, mislim i da me voli, mene i moje dete. Što mora biti kontrolisano. Nemojmo na to glupovo poverenje sad da igramo, kao nije valjda da vi ne verujete institucijama. Ne, ne verujete. A tu je globalna priča, nije tu samo vakcine i medicine. Počnemo sad, evo, digitalni potpisi, digitalne informacije. Sve to pitanje, kao, da li je to dobro, nije dobro. Naravno da, da ima dobrih stvari, ali to se svodi otprilike na onu priču oružja. Da li biste vi svakome dali da ima pravo da koristi oružje? A evo nam Severna Koreja, šta? Svi kažu ovako, onako. Da li bi stvarno trebalo svako da ima nuklearku? Da li bi svako trebalo da ima pištolj? Da li bi svako, da li biste svakome poverovali u sastav tih lekova i ono, posle čim nešto krije, znači, i postoji mogućnost manipulacije. Pa pođimo od samih sebe. Pa, u datom trenutku, ako si primoran ili ako nešto vidiš, dođeš u iskušenje i da li ćeš da ili nećeš. Možda nećeš prvih 5 godina, možda nećeš prvih 50 godina, ali posle kreće, gubi se svest od onome što je bilo na početku i počne čovjek... Znači, na stvar, to nije na nivou ideaciji, sad mi razmišljamo da li će muvati farmaceutske kuće sa svojim proizvodima. Oni i tekako muvaju i tekako plaćaju kazne. To sam u ovoj skoro jednoj knjizi pročitala nekih nemačkih novinara i kako plaćaju ogromne kazne širom sveta. Međutim, njihov budžet i njihova zarada je toliko velika da njima ništa ne znači par miliona ili već ne znam, iako su cifre u pitanju da plate nakon toga što nešto zabrljaju. U Americi je 86. godine zakon o isplaćivanju odštete deci oštećene od vakcina donet. Znači, oni ljudi imaju ceo zakon, imaju ogromne pare koje su izdate po osnovu oštećenja vakcina, a u Srbiji se danas pitamo 2017. da li postoje rezervna dejstva i da li, mislim, to je sasvim suludo, kako da ne. Lekarska komora Srbije, upoznate sa tom činjenicom vezanom sa Amerikom? Da postoji zakon i... Ja sad ne znam da li je svaki pojedinac u njoj. Ne, ali je rukovodstvo ili upoznat. Ne bih znala stvarno. Ja ne bih se umjela da čak i... ako su upoznati, to je kriminal, odlično oni radi ovo. Dobra, ali cijela država nam je kriminal, šta ćemo mi sad s time? Koliko su vakcine opasne za prirodni imunitet? I koliko su, ako je takva priča kako vi tvrdite, kako su sad iznosimo, opasne za taj prirodni imunitet koji mi dobijemo s ovim genetskim postojanjem? Pa, onaj ga poprilično kompromituju ove dečije bolesti koje su se sad odjednom prijavile kao smrtonosne u smislu malih boginja, u smislu crvenke, u smislu zauški, je nešto što ste možda vi preležali, ja sam već bila u ovoj ekipi koja je primila vakcine, tako da su to nekada i pedijatri o tim bolestima razmišljali kao jednoj neophodnoj vežbi za imunni sistem, da bi se on na taj način naučio da funkcioniše i u tim trenucima kad su tako ljudi rezonovali, kad su se te bolesti preležavale, nisu postale autoimune bolesti, dečije leukemije i tako dalje. Vi vidite kad pratite incidenciju i pojavu tih bolesti da se sve apsolutno pojavljuje od modernih bolesti nakon uvođenja vakcinacije. Tako da ako su pedijatri pre 30 godina imali takav stav, pitanje je da li su oni svi bili budali? I da li su oni svi izlagali decu neprimerenom riziku kad su nam savjetovali ako imate boginje, ako neko od komši ide, ima boginje, idite kod njega da što pre preleži. Da, to su meni. Da. Mi sećamo, nismo to niko još poludili, možda se naša deca neće sećati. Znači, da li te pedijatre, sve stare treba sad pohapsiti i suditi im, mislim, razumete koliko se to izmenilo? Koliko se pogled uopšte na te dečije zarazne bolesti izmenio. I to je pod pritiskom definitivno farmaceutske industrije koja proizvodi sve više i više vakcina. Mislim da je nekih 200 i nešto skoro u proizvodnji, više ne znate u Americi. 200 i nešto. Da, i nas će protiv prehlade, protiv ne znam ja, prašine, protiv svega vakcine se tu Americi. Koliko sad beše ima obaveznih? Sad ima 20 vakcina obaveznih u Srbiji u 20 i nešto doza, ali pazite, u Americi je to 69 doza, mislim, obaveznih. To je stvarno, i sve to, da li možete imunni sistem učiniti da bude normalno? Pa naravno da ne može. To nisu samo antigeni koji zbunjuju imunni sistem, tu su i ti stabilizatori, aluminijum i žive i tako dalje, mislim... Živo, samo trenutno. Živo je otrov.
A nije, kad ju unesete od sinom, onda je bez. Ja znam kroz istoriju da je to otvr. Jeste. Da je njimi su se trovali. Tako je, tako je. To je jedan od razloga isto zašto sam se ja pobunio kad sam saznao da u vakcinama, sad ja ne znam u kojim vakcinama, ali kad sam saznao da stavljaju živo, da, bilo je ono, na... moj otac je meni, upravo medicinski, bilo je ono kao toplomer kad se pojam, ne, ne, daleko beži, kao to je otrovo, imamo strah od žive. Bilo je ostalo otrovno, osim je jako manipuliš i aluminijum je otrovan, aluminijum je isto neurotoksin, aldehid recimo koji se nalazi u nekim vakcinima je kancerogen priznati, ali na volšeban način kada to stavite u vakcini u telo deteta, svi će se praviti ludi i reći, ah, to su male doze. Ne postoji mala doza kad je nešto kancerogena, niti kad je nešto neurotoksin. Razne istraživanja u koje nemamo uvid, jel, na fakultetu i kojih nema u javnim medijima su pokazali da nije bitna količina, da je bitan trenutak neurorazvoja deteta u kome se to daje. Mi sad imamo situaciju u Srbiji da se na rođenju, pa jeste prvi dan, i tek izađete iz majčine utrobe, dobija se vakcina protiv hepatitisa B koja sadrži aluminijum. Znači vi to dete koje još nije zraka uhvatilo, odmah vakcinišete protiv bolesti koja se dobija seksualnim putem i putem krvi. A molim vas, aj malo logike da, ovaj, da uključimo. I kažete da je taj aluminijum ništa za njega i da je to mala doza. Kome je onda pala ideja da tu vakcinu deti? Pa Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, oni su glavni ovi... Zašto nisu kasnije? A to je pitanje koje svaki normalan čovjek postavi, a na koje nema odgovore. Ja sam razgovarala sa epidemiologom razmišljajući o vakcini, da, ja sam to smislila, ali sam htela da budem uzoran građana i da pristojno odem kod pedijatra, kod neonatologa, kod epidemiologa, da vidim da li ja negde ne grešim. I ovaj, onda mi je čovjek rekao, zato što ja bi vama rekao možda privatno nešto drugo, ali službeno moram da tvrdim ovo što tvrdim. A hepatitis B vakcina je, slažno se, besmislena koleginice i vi ste vrlo savjesna majka i lekar, ali šta ću vam ja? Ja mu kažem, pa dobro, da li vi znate da po ovom zakonu ja mogu da odem u zatvor i da mi oduzmu dete tako savjesno? Pa šta ćemo, to je zakon, jesu tako donet, moramo da ga pošli. Isto jedno... To vam je, to vam je priča. Isto jednu glupavu priču koju je pričao neki američki senator, zašto on svoje dete nije vakcinisao protiv vakcine koja se vakciniše za tuberkulozu. On je samo postao jedno pitanje. Zašto vakcinisati decu protiv tuberkuloze kad statistički gledano praktično ne postoji uopšte zabeleženo da deca boluju od te bolesti? A kad prestane dejstvo te vakcine, oni se... Priča o prestanku dejstva koji se naravno dešava protiv recimo... Ima traje vakcina, traje cijeli, ima neka vakcina koja traje, kao nekad prelažeš kugu kad ceo život živi se. Pa ne, to je i poenta kod toga veštačkog imuniteta, što ne postoji ni jedna vakcina koja traje ceo život, zato što to jedino imunni sistem prirodni može da tako uredi da se više ne razboljevate. I to piše, mislim, to su stvari koje pišu u udžbeniku iz pedijatrije. Svaka vakcina traje nekoliko meseci do nekoliko godina. Izvini, ono što sam dobio zbog variola da je 72. u mačku od rep, sad kad bi se pojavilo... Sad kad nas iz tih laboratorija izgađaju, onda ćemo morati opet da se vakcinišemo. A ja sam bio ubeđen da mogu da hoću da izmijem. Ali oni moraju da vas ubede da biste vi na to pristali. Ne moraju da vam kažem, mi ćemo vas zaštititi, vi ćete biti besmrtni, zaradi bolesti neće biti i tako dalje. Znači, ne mogu da vam kažem, za 3 godine će ti to proći, ali dođi da te vakcinišem, a neželjena dejstva su taj i ta. Znači, kad bi oni iskreno postupili, verovatno bi svako živo odbio vakcinu. I zbog toga potreba za ovom propagandom, lažima, ucenama, očekivanjima i drugim stvarima. Tako da nijedna vakcina ne može da daje imunitet dugotrajan i doživotno, zato što se na jedan veštački način zaobilazeći kože i sluzokože koje imaju polovinu imunih ćelija u organizmu. Polovina ćelija imunih koje nam služe za odbranu su upravo tu nalaze. Vi to zaobilazite, na veštački način unosite i naravno da ne možete da dođete do nekog odgovarajućeg odgovora, kao kada je to prirodni efekt. Evo, pri kraju emisije. Peđo, ko ćeš da kažeš za dvoje dete, i prvo, je li uopšte dobila neku vakcinu, i drugo, kako sad zdravlje, u smislu, da li njemu treba to neka dodatna zaštita, kako se... Pa... Da vidim čisto javno da upoznam da li ti dete ima neke posebne zdravstvene potrebe ili normalno se razvije. Pa, moj sin je atipičan primjer, samim tim zato što smo mi atipični roditelji. Počeo od toga da nemamo televizor u kući. Pa krenemo sa ishranom, da jednostavno moje dete ne zna šta je pašteta, ne zna šta je viršla, ne jede te neke, moja supruga čak sir bira, mora da bude isključivo sa Zlatara od njenih rođaka, provjerena priča.
Ali, ajde kažem, to je baš atipično, ali definitivno moj Jovan, kad me pitaju, meni je čudna priča kad ljudi pričaju o tome, jao, koliko je bolestan, koliko je dana bio u vrtiću pa se razbolao, mi tu priču nemamo. A doduše, jeste on bio vakcinisan do ovog MMR-a, kad smo mi stavili prst. Ali, opet kažem, potreban, ja duboko verujem, nikad ni za šta nije u pitanju samo jedna stvar. Mnogo je bitno i kako se hrani, i da li se igra, i da li se kreće to dete, da li sedi za kompjuterom ili TV-om, da li troši to što, čak i ono što znam, što nam je otac govorio, bavite se sportom, preznoji se, izbaci iz sebe otrove. Zašto se znojim? Izbacujem iz sebe otrove. Verujem da je sve to, znači ishrana i način života je pomogao Jovanu da manje razboljeva i da manje ima uticaja. Da li je... Ne verujem da je sad, zato što smo izbjegli MMR, on zbog toga zdraviji. To jest, verujem da jeste zdraviji zato što ga nisam. Ali ne verujem da je to samo jedina stvar. Moraju ljudi da shvate da zdravlje nije samo to. Sve je u pitanju, sve je... Dete nije izolovano. Nije izolovano, sa svima se kreće, svugdje ide. Ne, ide po vrtiću normalno, ispred zgrade normalno, sa svom decom se meša. Čak nismo ni od onih roditelja, ja nemoj tamo, on je bolestan pa ćeš ti da naučeš i to. Ne idemo, kad idemo u dom zdravlja, kad je bilo na ovo savjetovanje, gledali smo da se ne meša sa bolesnom decom, gde je baš velika koncentracija bolesti. Da ti to je interesantno, samo da mi je pobegne misao moj, koliko je zapravo naš lični imunitet odgovoran za razboljevanje. Vas mogu da šmrkom prskaju nekim uzročnikom, ukoliko je imunitet dobar, nećete se razboleti. I ogledan primer za to je moj stari sin koji je sve epidemije varičele, protiv kojih još uvek se ne vakcinišemo u obdaništu, bio. Meni su vaspitačice tad rekle, ovo ćete da ga povedete kući, da ne dolazi, reko neću, neka ide u epidemiju i neka dobije. Nikad nije dobio svih tih godina u obdaništu, dobio je godinu pre školu kada nije bio u obdaništu, nego smo bili na nekom letovanju. Znači, tad je dobio, ne znam od koga i kako i varičele, a sve vreme u epidemijama u obdaništu nije dobio. Tako da mi imamo jedno ogledno polje kući, obzirom da muž i ja imamo troje dece, pa imamo vakcinisano, delimično vakcinisano i nevakcinisano, i zaista je ovaj mlađi koji je nevakcinisan apsolutno najzdravljiv. Pa, pored ostalo bih rekao, mislim da, u stvari, po mom dubokom uverenju, Jovan je najzdraviji samo zato što je moja supruga njega dojela dok god je mogla. Ona čak je imala smanjeno mleka i nije mogla skroz da ga, morali smo dohranu, ali definitivno zato što ga je dojela dok god je ona mogla, da je upravo to bio... Dobro ima smisla, obzirom da je mleko i da je za prenosnog i tamo tijela koja su značajna, ali pa jeste vi, oči da opet kako ta medijska propaganda i mašinerija radi, skoro sam, nisam mogla da verim. Tome, u nekom časopisu pedijatrijskom sam videla savjet nekih pedijatara koji kažu da dojenje ne treba zvati prirodnom ishranom zato što se na taj način kompromituje veštačka ishrana od koje oni naravno prodavajući majkama predlažući te kašice imaju love. Sad ste vi to, znači što je najprirodnije Bogom dano, ne smemo zvati prirodno zato što se onda veštačka ishrana dovodi u drugi plan. I to on govori zapravo kako funkcioniše današnja farmacija i medicina i koliko je tu to otišlo dobro. Kada smo kod dojenja, da li majke koja je vakcinisana može da antitela odgovarajuće prenese dete? Znači, samim tim... Postoje rad koji sam čitala koji je merio antitela kod nevakcinisanih i vakcinisanih majki u mleku deteta. Znači, nevakcinisane majke su imale veći titar antitela nego vakcinisane majke. Znači, da se imunitet prirodni pre prenese bebi nego ovaj veštački koji se prenese ili ne prenese. Ali tu sam jednu opasku imala, taj nivo antitela nikako ne znači da je to jednako isti imunitet na neku bolest. To je opet jedna priča koju nam prodaju, a koja je dokazana isto u nekim radovima da nema te korelacije. Znači ne znači ako imate visok nivo antitela da se nećete razboliti. A to je upravo što oni u tim kliničkim istraživanjima mere. Nivo antitela, ako vakcina dovede do povišenja njegovog, onda se ti navodno zaštićena epidemije koje se dešavaju među vakcinicama prvo opovrgavaju ovo.
To znači, ne znači da ćete vi gledati. Vakcine udaraju na prebrenu imunitet i na taj način u sledećoj generaciji. A pa znači ste vi kad imate veštački kuk, ono nije, mislim, jedna mehanika čisto ono nije kao prirodni akamel i ovaj kompleksnost imunog sistema da možete da izimitirate. To je totalno jedna suluda gordost ovaj današnjeg sveta, ali dobro sveća. Za kraj da vas pitam Jovana, kada ako neko u problemu kao što je Predrag, da može vašem ženu da se obrati ili kome i kako može da izvede, jer sigurno vi posle ove emisije da ste li roditelje će se zapitati, ok, neću da vakcinišem, a šta sad? I imate neki savjet, šta treba i da urade, pravni možda savjet? Sad su dosta čuli zdravstveni savjet, ali šta da... Dakle, mogu da kontaktiraju udruženje Građanska inicijativa za neobaveznu vakcinaciju, postoji i sajt, postoji i Facebook strana i tu imamo naše admine koje odgovaraju na ta pitanja. Ali neka se uključi u borbu, ja kao predsjednik Odbora za zdravlje pokreta Srpska vertikala, jedino političkog pokreta koji je podržao ovu inicijativu za neobaveznu vakcinaciju, pozivam ljudi da se zaista angažuju, da ne budemo, da se ne pravimo mrtvi i da mislimo da će sve ovo da prođe. Ne, neće da prođe, ušli su nam pod kožu, ušli su nam u kuću, to će samo dalje i dalje. Tako da se mi moramo i kao građani i kao narod, prvenstveno, najviše volim da izraz naroda ovaj, krenuti u odbranu svojih elementarnih ljudskih i Bogom datih prava koja nam se, narušavaju. A kako komentarišite da su lekari koji su za vakcinu odbili da uđu u debatu, kad su čuli da se druge strane koje prati vakcinu? Pa da, kad branite nešto na obranju, onda to stvara visok nivo stresa i koliko sam ja čula nekima i savjetovano da ne dolaze, verovatno zato što ove, su oni najveći antivakcinalni lobisti zapravo. Kad vi tako neuverljivo propagirate prisilnu vakcinaciju, onda ljudi su više zaziru od vas. Tako da je verovatno pametnije za njih i za ljude koji stoji za njih da se malo primiri. Predrže, da ste bili u nekoj misli sa lekarom koji za vakcinu? No, bilo kako je misli, samo da ima efekta i da ima misla. Treba što više pričati o on. Spreman sam da pričam sa svima i bilo gde. Jer ja imam svoj stav i imam, evo, sa njihov... Imate prava na svoj stav, da najbitnije, opet smo da pravo i da odgovaraju. Imate prava da vam se nešto ne sviđa i da neće. Ja samo apelujem na ljude, prestanite da lažete sami sebe, verujte sebi, čitajte između redova. Ja sam evo sad ovde pokazivao neke papire, sve su to zvanični papiri i sve su to sa njihovih sajtova. Gde oni sami sebe opovrgavaju i gde oni sami sebi uskaču u stomak i dovoljno je samo da čitate, nemojte biti lenji i čitajte i informišite. Ovo je poziv za lekare koji su za vakcine da se jave centru, našoj medijskoj kući, mi ćemo rado napraviti debatu i sa protivnikom vakcine i sa roditeljem koji ne želi da vakcinišu dete, da i tu stranu prikažemo, mi smo pokušali na sve načine da dovedemo nekog lekara koji za vakcinu, oni su isključivo tražili da bude termin jedan na jedan, bez i roditelja, bez i druge strane, mi na tome smo pristali, može jedino ovako kao neka vrsta debate, da će biti neka druga strana. Dragi gledalci, ovo je bila emisija Debate, produkcija medijske kuće Centar, teo bih da se zahvalim u vaše ime Jovani i Peđi. Nadam se da je bilo informativno i za one koji su protiv i za one koji su za. Moje ime je Dejan Petrić Zlatanović. Do sledećeg viđenja. Pozdrav.